Stara narodna verovanja kažu da u Vodenicama spavaju đavoli i vampiri. Mi smo pošli u Grudinsku Vodenicu, blizu Soko Banje. Tražimo je već neko vreme, nemamo koga ovde da pitamo, iza nas je samo groblje. Grudinske Vodenice. 200 metara s ove strane, tu točno. Na tamo, s te strane? Da, da. Jel nema vampira tamo? Ma nema nikakve. Hvala. Može kolima da si ide ili... Može kolima, tu asfaltom, evo se crkvi sa s leve strane, odmah tu Vodenice. Dobro. To je taj grob, ja sam čuo da je tu iz 1628. godine, tako nešto. Gde si pas? Gde si bre? Ćao? Nema nikoga, a? Lipak ima. Dobar dan! Otkud tu Grudonjci, kako je nastalo? Pa Grudonjci, Grudonjci, familija Grudonjci. A kako nastala? Taj naš pradedak bio je krupan, neki starac imao velike grudi. Pisali su ga Grudonja. Aha. I tamo po tome Grudonja, Grudonja, ispao je Grudonjci. Ali nije bio ovako dugoljav ko ja, nego bio neki rmpalija. Ne znam, jeste vi nekad videli vampira u Vodenici? Imam ja napravljena, dva tamo. Imate dva vampira napravljena? Dva na... Jeste vi nasledili Vodenicu ili je kupljena ili kako već rekli? Jedan deo je naš, moj, po dedi, po ocu, po pradedi. A inače osmoro nas je suvlasnik. Postoji jedna priča kako je Vodenica napravljena. I da je đavo ponudio Vodeničaru da napravi čeketalo, da ne bi dan gubio pustajući zemlje žita u rupu od kamena, da se melje. Da. Ali je bio uslov da on u Vodenici boravi noću, a Vodeničar danju. I kad Vodeničar ujutru dođe i gleda da li su bili đavoli u Vodenici, mora prvo da pogleda gore. Kad vidi silnu paučinu, nisu bili đavoli, jel? Da su bili đavoli, oni se vršali po Vodenici i onda bi oni očistili to. Znači nije bio đavo. I nije bio đavo. Tako da to je dokaz da nije bio đavo. Tako da. Dođu mlade neudate žene da ne. Baci vode. Nema. Dolaze za drugo. Vodenica kao mitološki objekat ima tu funkciju da se tu uzima voda za pridobijanje ljubavi. Kao obično devojke dolaze. Uzme se voda koja prolazi kroz vodenični podrum i to kažemo kotlac. Devojka zahvati malo tu vodu i onda krišom na nekoj, kad je žurka i grnka i tako nešto, tvog izabranika malo prska po leđima. I onda on je gotov. Omađijan. On juri za njom kao pčela na med. To su u stvari predmeti kojima se ranije bajalo u Vodenici. Obično uz ognjište ili krstovi, sveće četiresnice, poskudnjaci i tako dalje. Šta su sveće četiresnice? To je posle 40 dana. Sveća koja se pali za 40 dana, pa onda ta baba koja hoće da baje, ona tu sveću nekako ukrade. A onda delovi životinje. Ovo delo je malo jezivije. Delovi životinje. To je vuče lobanja. Znači, na vuče lobanji postoje još tri potkova, potkovice, od konja, magarca i vola. I na toj uzeti crveno. I onda, kako baba baje? Dete koje se uplašilo, kovo mu je treba da baje, stavi ovaj obruč na pod, dete stane u tom krugu i ona ga provlači kroz takozvani vuči zev. Ovo su češljevi za vunu i za konoplju. Ali se isto tako upotrebljavale, kažem, i za baranje. Kao i vretena, recimo. Ovo je okop za pse. Naravno, tu metla da baba koja baje da izmete, da izrine, da bolest, da nema. Ona to tako kaže. I obično se nešto priča uz to sve, tako? Pa, basma. Basma je tekst. A mnogo često se vrši pogreška kad se kaže...
idemo kod babe da ti kaže bajalicu. Da. U stvari nije, bajalica je baba. Nego idemo kod babe da ti kaže basmu. A onda neko kaže basna, nije basna, nego basma. Zvizdat je u stvari upala slepog creva. Kad ja pitam kako bajiš, baba kaže, a ja mu prebajem tri puta i gotovo mu. Uzmem tri pljuske iz tekuću vodu. Jednu sinju, jednu crvenu, jednu belu. Tri pljosnata kamena iz reke. Bolesnik dođe, legne kod mene, obnaže ono mesto gde ga boli, znači preponu, i ja mu previjam ono kamenje i bajem mu. Rasturi se muko, rasturi se nuždo, idi u lelej goru, ge petalne popeva, ge kokoška nekog odače, ge svinje ne grde, ge ovce ne ble, ge koze ne vreče, ge volovine muču, ge se devojka ne češlja. Tam da ideš, tam da boraviš, beži iz datu Banat. Jer za tu babu je Banat nešto preko sveta. Tako da ona u stvari pomaže njeno lečenje hladnim oblogama. Jer lekari preporučuju kod upala slepog creva led. Šta je od glavu? Da vidim. Ti treba. Možda mi treba, da? Ova saliva olovo, ona baje od straha. Na taj način što topi olovo u šporetu i učini baca to olovo sa vodom, onda ocenjuje šta je to, od čega se dete uplašilo, pa mu onda tom prilikom određuje koju basmu da mu baje. Eto, mi smo došli, videli, proverili, neki kažu da vampiri spavaju u vodenicama, neki kažu da ne. Ako želite da vidite, svratite u Grudinske vodenice i proverite na licu mesta.